ti si neko ko je eto tu na YouTube sceni od samog početka, nas da kažem roditelji vide kao neko ko vaspitava decu, ko treba da pazi šta snima, ko treba da vodi računa šta govori, kako se obraća, ne sme, ne znam, da psuje, lepo ponašanje i slično. Međutim, svedoci smo toga da na YouTube-u izlazi svakakav sadržaj, pa i potpuno suprotnost tome što je, da kažem, u nekim granicama lepe kulture i ponašanja. Pa šta su neke stvari koje su, da kažem, tebe iznenadile i šokirale? Znači, samo eto, pandan sad, kukuruzna trešnja jede govnu u parku i snima sebe kako to radi. Nešto se toga sjetio. To je, ja mislim, jedan kultni trenutak YouTube isterije domaće koji mora ostati zabeležen za generacije koje dolaze. Da, jeste, nije da nije. Ovaj... Ha, ne znam šta bih rekao. Kaži slobodno, nemoj se stiditi, mislim. Ne, sigurno je bio neki trenutak kad si ono gledao i kao, evo, šta je ovo, šta ovo nije radi. Nije da se stidim, nego ono, noš, pokušavam da smislim nešto. Pa ne, da li recimo, ti je išta sve to čoveče, ili ima neka granica? Ja se sjećam, recimo, u početku, ali baš u početku, što je bilo ono 2012. tipa. Pošto ja uživo, mislim, ti me znaš da ja psujem koliko čijaš ovo, kad sam onako uživo. Ove, i... Neko mi bio u komentarima napisao ili poruka, ne sjećam se, ja nečiji ovaj, roditelj nekog deteta što me gleda, kao ja, kao znaš tebe gledaju deca, ovo ono levo desno, i ja znaš što ono bio u fazonu, kao pa jeste, znaš kao ajde, znaš kao onda malo, znaš, da ipak ne utičem loše, ono. I znaš, i onda ono par godina kasnije vidiš iste te roditelje koji guraju decu, se slikaju s ovim što su ono najgori mogući, ono, otprilike. Tako da sam bio u zvanu, boli me, ono, znaš. Ovej... Ali, opet, naš ono, naš, da li su roditelji, to jest da li smo mi ti koji treba da vaspitavamo decu, znaš, tu je onako sad malo, vrlo složena situacija u smislu, znaš, mi ne treba da nečiju decu vaspitavamo, realno,